To divno idilično odrastanje o kome govorite uopšte nije slutilo kako će izgledati scenarijo vašeg života? Pa naravno, naravno, sve je slutilo na nastavak te idilične priče. Gde sam ja planirao da se vratim tu i da se bavim životinjama. A onda život krene neki drugi scenarijo. To svi znaju 90. godina, izbili su sukovi ti i rati. To malo ne volim o tome da pričam, ali kako da vam kažem, uvek moje rane mene najviše bole tako. TV Lica, kao sav normalan svet, subota u 14, na Prvom.